Subotićeva bez dlake na jeziku. Ja od te devojke ne mogu da živim i dišem. Intrigantna učesnica parova, Aleksandra Subotić, je bez dileme nominovala Zarinu Hjećo, a potom bez dlake na jeziku rekla sve što misli o njoj. Istina je da netrpeljivost između ove dve učesnice iz dana u dan poprima sve veće razmere. I logično je što Subotićeva ne može da je vidi očima. Ja od te devojke ne mogu da živim, ne mogu da dišem, ne mogu da pričam, izjavila je Aleksandra.